Evo još samo ovo o Džeju, je li ima nekog zanimljivog, da kažemo, derneka ili tako nekog lepog sećanja na njega, nezaborava nekog velikog provoda? Sa njim je uvek bilo, Aleksandre, zanimljivo. On, da je najtužnije, on napravi najveselije. Bio je Boži, baš je bio čovek koji nikad nije bio namršten, uvek je bio nasmejan, uvek je pravio na svoj račun štosove, uvek je bio od akcije, da pravi humor, da kad je neka situacija loša, on napravi da bude pozitivna. Ja ne znam šta bi se setio, sve što god, on je uvijek bio tu koji je dominirao sa veseljem i pun pozitivne energije bio. Taj baš čovjek, njega ne znam ko je mogao da mrzi. On je stvarno bio čovjek srca velikoga, da glupo bi bilo da neko pomisli da kaže za njega, koji je bio stvarno čista